Dobrodošli u novi challenge. Vidim da su svi tu. Vreme je da počnemo. Šta želi mala da jede? Hajde, pokaži nam šta si nacrtala. Ja želim hamburger. Hoćete ga spremiti? To je lako. Šta ti je, vampiru? Jel me to zadirkuješ, glupi zombi? Tako je. Plaši me se. Ova lepinja mi ne odgovara. Da, ovakva je mnogo bolja. A ja ću koristiti crnu. Ma nemate vi pojma. To mi ne treba. Možeš li da paziš malo? Šta ima još ovdje? Beli luk. Vampiru, želiš skloniti od mene? Uj. Pa dobro. Dakle, gdje je moja lepinja? Evo je. Da, savršeno. Gledaj, Wednesday. Vampiru, vidi. Ma nemate vi pojma. Sad mi treba povrće. Moram ga iseći, tako je. Jao. To nije baš lako. Jao, izvinjavam se. Nisam namerno. I ti izvini, Wednesday. Ovo sve ide na lepinju. Tačno, treba i meni salata. Odlično. Zombi, bu. Obožavam da te plašim. Dakle, stavljam salatu na lepinju. Gore ide paradajz. I naravno, pljeskavica. Treba samo oblikovati mleveno meso. Da, divno. Također ću napraviti mom hamburgeru zubići. Zdravo. Trebaju mi tvoje oči. Hvala puno. Ovi oči će odlično izgledati na mom hamburgeru. A sada treba dodati nešto ljuto. Ne mislim samo na ukus. Ovo će biti rogovi. Divno. Cool. Sad ću vam pokazati šta je zaista cool. Uzimam dasku, stavljam pljeskavicu i pržim je. Uradit ću to uz pomoć struje. Da, uključujem. Divno. Ja sam tako pametna. To je najbrži način spremanja. Gotovo. Stavljam sve na lepinju. U redu sam. Jesi li sigurna? Cool. A ovako? To je bolelo. Ne osjećam ruku. Jao. To je dobra ideja. Ostavit ću tako. Samo ću dodati tajni sastojak. To je moj virus. Obožavam ga. Lepota. Fuj. Ja ću koristiti kečap. Obožavam ga jer liči na krv. Ne smem da jedem to. Ovo je za ukras. Ostalo je dodati oči. I to je to. Napravila sam pauka. Mala, možeš da probaš? Što? Je li ovo ruka? Mamice? Fuj, neću to jesti. Ne sviđa ti se? Pa dobro, ostavit ću to sebi. Ovaj hamburger izgleda mnogo slađe. Moram ga probati. Zašto ukus tako čudan? Je li to sirova pljeskavica? Užas! Nadam se da će posljednji hamburger biti bolji. Prvo ću probati nogicu. Sviđa mi se. A kakav je hamburger? Wow, divno. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Da, znala sam da će pobjeda biti moje. Kakav užas. Moja frizura. Šta se smijete? Pitam se šta sada želimo? To pizza. Super. Hajde da počnemo. Čekajte, ko to tako lupa?
Jao, Enid, prestani. Prestani da tučeš testo, niti ništa uradilo. Hajde da ti pokažem kako treba razvući testo. Treba ti 2 oplagije. Bako. Još par udaraca i gotovo. Eto, vidite? Da, super, ali ja ću smisliti nešto drugo. O, znam! Napravit ću testo za picu od žvake. To je genijalno! Kako sam pametna? Samo treba doneti svu hubabubu koju imam, a zatim razvući testo uz pomoć specijalnog vozila. Da, gotovo! Moja slatka pizza je spremna. Bako, kako ti se čini? Da, znala sam da će ti se svidjeti. A ja moram staviti punjenje na testo. Prvo paradajz sos. A zatim mnogo sira. Odlično. A sad ću uzeti, šta je ovo, pepperoni? Ne, ja ću iseckati tikvicu. Da, tako je mnogo bolje. Bolje od vaše kobasice. I naravno treba moj omiljeni paradajz. I obavezno ću dodati brokoli. Idem do rerne. Nadam se da će ta pizza izgoreti. A ja ću nastaviti da spremam svoju mračnu picu. Stvar, treba mi pomoć. Možeš mi doneti još jedan komad? Hvala. Sada stavljam punjenje. Prvo pepperoni. I malo crvene paprike. O da, idealno. Ostaje samo da napravim duge crne šape. To je to. Moja pizza pauk je gotova. Ali prvo je moram lepo ispeći. Napišite u komentarima kako biste nazvali ovog pauka. Mislim da mu odgovara ime Karl ili Dan. Hej, Bako, ovdje smo. Jao, za malo da omašim sto. Wednesday je opet napravila neko čudovište. Enid, a zašto tvoja pizza još nije gotova, a? Još uvijek nisam smislila punjenja. Iako znaš, došla mi je sjajna ideja. Ovo je pizza od žvake, zato ću staviti na nju sve slatko što mala Emma voli. Sigurno će joj se dopasti marshmallow i male žele bombone. O, da, lepota. Ostalo je dodati što više roze konfeta i to je to. Gotovo? Veoma originalno. Wow! Jao, kakav strašan pauk. Valjda nije pravi. Dobro, sad ću ga probati. Zanimljivo. A šta je ovo? O, ne! Kako ljuto! Ne, ovu picu sigurno neću jesti. Wednesday, ti me uopšte nisi zadovoljila. A šta je ovo? Samo povrći i testo? Bako, ovo nije čak ni pizza. Strašno. A šta je Enid napravila? Wow, kakva lepota. Izgleda super. Je li to žvaka? Cool! Enid, ti si najbolja. Znala sam da ćeš napraviti najlepšu picu. Dakle, pobedila je Enid. Wow, stvarno? Ovo je tako neočekivano. Anđu? Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda, idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično. Svaka čast, Bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. To je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Pa što da ne?
Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali Sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to Sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što Sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je Sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. Šta je ovo? To su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone. Sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika. I to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo Sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smješka, zamislite. Ups, što se stidiš? Šta je to? Haha, poverovala si. Pažnja, pažnja. Spremite mi, molim vas, sandvič. Jel može? Nema problema. Lako. Da, to nije teško za mene. Dakle, prvo mi treba ovaj komad hleba. Hajde, leti kod mene. Oho, nevjerovatno. Hoću i ja tako da umem. Stavljam hleb, sir, šunku i ponavljam tako nekoliko puta. Da, treba mi što više sira i šunke. Tako je. Zatim ću iseći sa 4 strane i skloniti više. Dalje uzimam lep sos. Skloni se od mene. Dakle, sipat ću sos na sandvič. Da. Pogledajte kako lepo curi. Zatim uzimam čips. On mora biti ljud. Tako je. I izmrvit ću ga čekićem. Tako je. Jo. Što se dešava? Dosta. Da, upravo si Klovno, dovoljno. Dakle, izmrvljeni čips ću sipati na sandvič. Da. Dalje sipam ulje na zagrijen tiganj. I spuštam sandvič da se prži sa svih strana. To će biti prelepo. Ej, vidi šta ja još imam? Hoćeš da daš i to? Kakve su to šale? Sad ću da ti ispijem krv. Ma daj, samo se šalim. Dakle, ja imam ovakve raznobojne sireve. Prvo ću narendati ovako. Super. A sad ću istopiti sir. Super, tako će biti ukusnije. Eto, uspela sam. Bilo je jako zabavno. Stavljam drugi komad hleba, uzimam kalup u obliku leptira i pogledajte kako lep leptir je ispao. Baš je ukusan. Ovaj komadić stavljamo da zgoj, to je to. Kako je zabavno igrati se sa vatrom. O ne, moja kosa! U pomoć! Ma smiri se, sad ću ugasiti tvoju vatru. Eto, to je to. Ti si me spasila, hvala puno. Vatre više nema. Nije li sve u redu? Super. Dobro, sad ja. Vreme je da izvadim svoj sandvič. Stavit ću ga na lep tanjir i to je to. Prijatno. A zombi ništa nije uradio. Sad ću smisliti nešto. Da vidim šta imam u kanti za smeće. Uvek nađem tamo nešto ukusno. Mačja hrana, volim je. Sipet ću ga na tost, staviti koru od banane. A preko obavezno žvaku. Da, to će biti super. Ajoj, kako odvratno. A šta je ovo? Fuj, kako odvratan miris. Povratiću.
Ne, to sigurno neću jesti. Ovaj sendvič izgleda jako dobro. Sad ću ga probati. Kako se razvlači sir. Wow, preukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. To je nešto veoma originalno. Sad ću probati. Ne mogu da shvatim na što me to podsjeća. Moram još jednom probati. O ne, a zašto je tako ljuto? To je mnogo ljuto. Požar! Sad ću sve da spalim ovde. Ups. Mirno, ja ću svima pomoći. Imam vodeni pištolj. Da, sad ću ugasiti požar. Kako olakšanje. Hvala puno. Jesam spalila svu hranu. Žao mi. Pažnja, sad će mala Ema pokazati jelo koje želi. Wow, želi tortu, to je sjajno. Hajde što pre da počnemo. Još uvek nisam smislila kako da je ukrasim. Tačno, došla mi je sjajna ideja. Napravit ću tortu u obliku dvorca. Biće nevjerovatno cool. Tako je. Sklonit ću višak i gotovo. Bravo. Uzmi roze fil. Hvala bako. Tačno, moram ga naneti na tortu. Sad ću to uraditi. Wow, kako lepo ispada. Sad je to roze dvorac. Treba napraviti lepe kule od korneta. Stavit ću još lepu plavu glazuru, tako će biti još lepše. Odlično. A sada treba posuti sve šarenim konfetama. Lepota. Sada stavljam kule na tortu. Zatim treba dodati malo čokolade. Odlično. I ukrasit ću sve malim marshmallowom. Lepota. Ostalo je staviti roze zastavu, to je to. Bravo, Enid. Ali ja sam smislila nešto dobro. Treba mi čokolada. Puno čokolade. Sad ću sve to rastopiti. Da bi stvari išli brže, koristit ću brener. O da, čokolada se rastopila za tren. Sipat ću je na tortu. A sad ću ukrasiti sve štapićima Kit Kat. Stavit ću ih okolo. Idealno. Samo je ostalo da lepo rasporedim jagode. I na kraju crvena traka. Ovako. Da, moja torta je gotova. Wow, bako, ovo izgleda sjajno. Stani, sad ću vam pokazati zaista dobru tortu. Trebam naneti crnu kremu na tortu. Odlično mi ide. Stvar, treba mi kalup. Hvala. Znao si da mi trebaju baš lobanje. Sad ću staviti u kalup tečni marshmallow i sad čekati da se sve stegne. Gotovo. Mogu izvući bele lobanje. Ukrasit ću svoju tortu. Ostalo samo da ofarbam lobanje u zlatno. Savršeno. Sada posljednji sastojak. Sirup od jagoda. Ja ga obožavam jer podsjeća na krv. Sipat ću malo više sirupa. Gotovo. Može se probati. Prijatno. Wow, ove torte izgledaju tako zanimljivo. Najviše želim da probam ovu kulu. Tako je ukusna. Enid, svaka ti čast. A šta je baka spremila za mene? Da vidim. Izgleda baš dobro. Skinut ću traku i brzo probati Kit Kat. Wow, baš je lep. Opa, tu su moje omiljene jagode. Bako, ti odlično kuvaš. Što je to ovdje? Wednesday me opet pokušava uplašiti. Dobro, moram probati njenu crnu tortu. Ove lobanje su baš ukusne. Hoću još. I torta je ekstra. Koga da izaberem? Da, Wednesday je pobedila. To, znala sam da sam najbolja. Hoćete da vam ispričam vic, jeli? Pažnja! Ovog puta želim pastu sa čustama, jel može? Da!
Okej. Obične makarone? Fuj. Ja ću koristiti crne. One su moje omiljene. Prvo ih treba skuvati. Jao? Dakle, sada ja. Otvaram teglicu, uzimam žvaku i stavljam je u usta. Eto, ja volim da pravim baloni od žvake. Pogledajte kakav lep balon sam napravila. O, da, super. Gotovo. A sad ću brzo da napravim figuricu. Eto, ispao je pas. Hoćeš da ti ga poklonim, jeli? Kako me nerviraš, eto ti. O, što si uradila? Moja kuca. Molim te, ne plači. U stvari plači. Treba mi voda. Hvala puno. Nema na čemu i drugi put. Kako je najbolje skuvati dugačke špagete? Verovatno ih treba slomiti i baciti u vodu. Kako lepa teglica. Daj mi moj paradajz sos. Dakle, sipat ću ga na crni tanjir. O da, to podsjeća na krv. Super. Zatim stavljam svoje crne špagete. A preko ću dodati mledeno meso. Sirovo naravno, tako je ukusnije. Ali to još nije sve. Treba mi ukras. I to su moji omiljeni paukovi. O da. Hej mali, gde ćeš? Vrati se na tanjir. Mamice, to je pauk. U pomoć. Sad ću te prebiti. Izvini, zombi, hoćeš žvaku? Ostavi me na miru. Pa dobro. Dakle, sad ću sipati sve žvake na dasku i razvaljati uz pomoć oklagije. Da, tako je. A sad ću da isečem od mog sloja rezance. Samo treba provući žvaku kroz specijalni uređaj. Gledajte. O da, odlično mi ide. Ja sam super. A zatim mi treba Nutella. Ona je jako ukusna. I sipat ću je na moje špagete. O da, i naravno mi trebaju šarene slatke bombone. O, ispada tako lepo i veselo, kao što volim. Međutim, ja sam završila. Kada je to miris? Zombi, tebi sve gori. Treba ugasiti požar. Dobro je što uvijek imam sa sobom moju kantu za zalivanje. Eto. Hvala ti, klovnu. Dakle, ja sam skoro završio. Bale su mi ispale. Možete li da požurite? Ups. Prijatno. Dakle, mamice, pauk! Ne, ja ne volim paukova. Neću da jedem to. A ovo jelo ću rado probati. Izgleda mnogo slatko. Pa to je žvaka. Znači mogu napraviti balon. Jako zabavno. Čekajte, šta je ovo? Izgleda jako odvratno. Neću to probati, žao mi je. Ne moraš, to je ukusno. Dakle, pobedio je Kom. Ja, baš mi je drago. Ovo je za tebe, izvoli. Prestanite, imamo novi izazov. Dakle, ja želim burger, jel može? A šta? Dobro, potrudit ću se. To je lako za mene. Burger znači, nema problema. Koristite obične lepinje, dosadno. Stvar, gde su moje specijalne, super ukusne crne lepinje? Hvala. Pravim ih po tajnom receptu, zato uvek ispadnu tako ukusne i hrskave. Odlično. Zatim ide salata i moj super ljuti kečap. Nice. Ajoj, mamice, krvlo! Bako, kako si? Uplašila sam se. Bako, smirite se, to je samo kečap. A evo moje pljeskavice. Samo što više liči na kamen, ali znam kako da popravim to. Ajoj, dinamit, u pomoć! Bez panike, sve pod kontrolom, Bako. Sad ću brzo ispržiti pljeskavicu. Eto, gotovo. Kakav lep miris. Sviđa mi se.
Na redu je sir. Napravit ću sirne zube. I dobit ću neobičan burger, već burger čudovište sa crvenim očima i ljutim papričicama umjesto ušiju. O, stvar, ti si kao uvek na vreme. Hvala. A evo i nogu za naše veliko čudovište. Ojoj, to je strašno. Fuj, ovo meso neću da diram. Bleh. Šta radiš? Nemoj da bacaš, ne može. Dobro, uzmi ako hoćeš. A ja ću napraviti burger od marshmallowa. Znate li trik kada se marshmallow poveća u mikrotalasnoj? Gledajte. O, da. Ovakva veličina mi odgovara. Može da se vadi. Ajuj, vruće. O, bravo, unuče. Hvala, bako. Dakle, iseći ću marshmallow na pola. Tako je. Slatke lepinje su gotove. Unutra ću sipati roze nutelu, a zatim dodati plavu čokoladu. O da, to izgleda super. A šta kažete na ovakve žele bombone? Imam ih baš puno. Gledajte, ovo je veseo burger. Još ću mu napraviti oči i uši i ispašće jednorog. Tako je. Ostalo je sve staviti u kutiju za burger. To je to. Hej, bako! Šta ti je? O, jao, zagledala sam se u tvoj burger. Dakle, ja ću ispržiti svoju pljeskavicu. Odlično. U lepinje ću dodati više majoneza, zelenu salatu i sočan paradajz sa pljeskavicom. I ne smem zaboraviti na kečap. Kakva lepota. A moja unuka će sigurno biti oduševljena. Ostalo je sve staviti u kutiju. Odlično. Uživaj, draga. Prijatno. Wow, super. Šta je to? Kako je ovo čudovište? Uplašila sam se. Da li se ujeda? Jo, fuj, miriše na ljutu papriku. Neću to da jedem, nema šanse. Bolje da pojedem burger od bake. U njemu sigurno nema ljutih sastojaka. Hvala, bako, to je jako ukusno. Wow, kakav smešan burger u obliku jednoroga. Oduševljena sam. O, pa to je marshmallow. Neverovatno. Odlučila sam. Pobedio je brat. Čestitam. Da, to. Ćao, čao. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej, Naravno. nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margot najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Paste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to. Otvaraj se. Da vidimo. O da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam. Samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remek-delo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margot trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamine u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margot biti oduševljena. Sumnjam.
Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margo, probaj. O, Sreda kao i uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lijep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Bako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća. Dobro znaš da ga ne podnosim. Fuj. O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila? To? O, bako, daj mi to. Ćao, ja sam baka. Pažnja, napravite mi mlečni koktel. Važi, unuko. Dobro, šalim se. Izvoli, bako. Naravno. Okej. Dakle, da vidimo šta imam ovdje. Našao sam mleko. To je baš ono što mi treba. Jao, šta to radiš? Evo i sladoleda. Ja ga prosto obožavam. Ups, izvini, bako. Nisam namjerno. Valjda se kugla ne isprljala. Dodat ću ga u mleko. A zatim ću sve umutiti. Da, tako je. Ali nešto nedostaje. Tako je, nutele. Sipat ću žutu nutelučiniju, a zatim ukrasiti čašu. Tako je. Umačem čašu prvo u nutelu, a zatim u slatke konfete. Ispalo je sjajno. A vreme je da sipam unutra koktel. A preko ću sipati bombone njorc. Ovo je jako dobra kombinacija. To će biti super ukusno. Ako dodam još i šlag, to će biti potpuni užitak. Da, svaka mi čast. Gotovo. O, bravo, unuče. Dakle, za moje piće će također biti potrebno sveže mleko. A još ću uzeti čokoladni sladoled i čokoladu. Baka zna kako da zadovolji njenu unuku. Odlično, a mešam sve. Jao, kako dugo? Imam ideju. Bako, uzmite ovo. Ajoj, šta je ovo? Gledajte, bako. Oho! Hvala puno, Wednesday. Ti si mi baš pomogla. Dakle, moj koktel je spreman. Mogu ga sipati u čašu. Odlično. Dodat ću šlag. A preko ću narendati čokoladu. Ubacujem slamku i to je to. Bravo, bako. Ali moj omiljeni sladoled je od pistaća. Podsjeća me na čarobni napitak. A evo i sirupa od jagoda. Da, on baš podsjeća na krv. Dakle, ukrasila sam čašu. Sada mogu sipati unutra koktel. Pogledajte kakvu lepu boju ima. Divno. Čekajte, nešto nedostaje. Stvar, dođi ovamo. Treba mi tvoja pomoć. Hajde. Ajoj, beži odavde! Šta? Hej, lopove! Vrati šlag! Eto ti! Hvala, stvar. Dakle, vreme je da završimo remek delo. Čini se da mu nedostaje par vampirskih očiju. A još očnjaci i uši. Ubacujem slamku i to je to. Prijatno, mala. Uživaj. Wow, super! Ovo je veoma ukusno. Čekajte samo što osjećam dlaku u ustima. Jao, fuj, to je odvratno. To je bakin koktel. Ne laži. Kakvo slatko čudovište.
Ove gumene bombone su predivne. I koktel mi se mnogo sviđa. Ekstra. Ostalo je samo probati bakin čokoladni koktel. Wow, cool. Baš je dobar. Neverovatno. Odlučila sam. Pobeđuje baka. Čestitam. O, da, tako se to radi. O, zanimljivo. Nemoj, slomit ćeš. Želim da svako od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Ja ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. What's the matter with you? Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se onesvestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. Nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto, previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo.